Kaže, daj mi dar koji ja mogu da vratim tebi, Bože. Ovo je drugačija molitva nego što mi molimo, jel da? Mi mnogo puta molimo, daj mi, Bože. I možda ću ti dam 10%. Ne, Ana ovdje kaže, Bože, daj mi dar za da mogu dati tebi dar. Braćo i sestre, kaže ona, daj mi za da mogu da budem osoba koja daje tebi, Gospode. Braćo i sestre, ovo je jako važno. Da naučimo, da ne budemo oni samo koji kažem, Bože, daj. Koliko bi bila drugačija molitva, Bože, blagoslovi me, za da mogu da budem blagoslov. Blagoslovi me, za da mogu da služim tebi, da dam tebi. Braćo i sestre, ovo je nešto što mi kao narod treba da naučimo. Jer mi smo generacija ljudi koji sad žive, daj da bi ja imao. Moj komšija je kupio novi auto i ja treba, Gospode, da kupim novi auto, da mu pokažem da ja mogu da imam novi auto. Gospode, sad moj prijatelj je kupio iPhone 17, kako to misliš ti da ja nemam iPhone 17? Mislim, kako to misliš, Gospode? Blagoslovim. Princip Anin je nešto što mi treba da naučimo. Blagoslovim, Gospode. Smiluj mi se, Gospode. Mogu da ti tebi.